Svaka borba je na kraju uzaludna. Možemo graditi, stvarati, ispisati i oslikati svaki kamenčić ovoga sveta i sve će to prahu otići. Horde možemo od sebe terati samo tokom nekoliko životnih dobi. Ali samo je jedno sigurno. Ruine i ugarci su prirodno stanje svega. Sve što može goreti, izgoreti hoće. Svi ostali predmeti će se uvek raspadati. Ali ne očajavajte, moji najdraži saplemenici. Otpor neumitnom je ono što nas čini ljudima kakvi jesmo. Istrajaćemo, jer istrajati moramo. Naši dušmani su došli, kao i uvek, ne bili uništili sve plodove našeg vrednog rada. Priroda će, po svom običaju, učiniti svoje, ali vam ja, vaš velekralj i prvosveštenik, obećavam ovo. Dokazat ćemo da su naša znanja i naše umetnosti večne. Ja i moja najbliža rodbina još uvek pamtimo. A dokle god je nešto upamćeno ili se o njemu snuje, to živi. Idite, hrabri moj narode, i povedite sa sobom moje rođake. Rasejte se svetom kao što smo mi, ljudska vrsta, vazda činili u ranijim dobima. Hodite kroz zemlje čoveka kao kroz rođenu baštu i oslikajte našu umetnost i znanja o plemenima zemaljskim i o zvezdama, na zidovima i svodovima pećina i na svakom kamenčiću i komadu drveta koji pronađete. Možda će se to izdrobiti ili sagoreti kroz eone, i verovatno hoće, ali svejedno to činite. Očuvajte sve što znate. Vratite se u pećine, ali uvek pamtite odakle potičete. Uvek širite reč i uvek, molim vas, slikajte. Dokle god jedno od nas živi, slikajte. Voli vas zauvek, vaš velekraljevski prvosveštenik, u nadi da će neko od preživelih biti pismen da ove zidove iščita i u nadi da će zidovi sami izdržati ovu propast da bi pročitani bili.